Punjena piletina sa jajima i spanaćem. Veliki pozdrav dragi moji, u ovom videu pripremamo fantastičan gurmanski recept bez šećera i brašna, znači pogodan je za one koji su na nekom ili zdravom režimu ili žele da smršaju i tako dalje. Ukoliko vas interesuje kako da pripremite nešto za prste polizati, a da pritom možete uspešno i da gubite kilograme, ovo je idealan recept za vas. Danas pripremamo piletinu sa jajima i spanaćem, prelivenu sa fantastičnim sosem, vidjet ćete. Mislim da je odlična ideja i nadam se da ćete isprobati. Punjena piletina sa jajima i spanaćem. Skuvat ćemo spanać i pileće meso po izboru ćemo ovako dobro izlupati. Možete da koristite pileći file ili recimo otkošćen batak. Jedno isprženo jaje bez masnoće ćemo staviti preko, a meso smo namazali sa malo senfa. Stavljamo spanać . Ako koristite oko 250 grama sirovog mesa, jedno jaje, to će biti jedna proteinska porcija za taj obrok. To će biti proteinska porcija za dva obroka i onda ovo možete podeliti na dva dela da imate i ručak i večeru. Što se spanaća tiče, možete ga izmeriti koliko ste stavili i zatim dopuniti sa ostatkom povrća za taj obrok. U skladu sa našom tabelom, 170 grama povrća ide za ručak, a 400 grama povrća ide za večeru. Na malo ulja ćemo ispeći ovo u rerni i dodat ćemo povrće sa strane. Videli se, čačkalicama smo uhvatili ovo meso kako se ne bi razdvojilo. Preko možete staviti biber i so, vegetu ili nešto drugo po izboru. Malo karija. Poklapamo i stavljamo u rernu na pola sata. Na 200 stepeni. Ovdje imamo neutralnu pavlaku od 10%. Pošto smo stavili oko 7 grama ulja na teflon, ovdje možemo da iskoristimo ostatak masnoće za dva obroka. Znači, u onu neutralnu pavlaku koja se malo zagrejala smo dodali malo karija, a možete staviti i kurkumu. I to je to, sos je tako napravljen. Ovo što vidite crno sa strane je balzamikov krem sa ukusom naranđe. Tako da, evo, ovo je gotovo jelo, vidite kako lepo izgleda, nadam se da vam se dopada. Što se masnoće tiče, znači stavili smo 7 grama ulja, ostalo nam je još 3/4 masnoće za dva obroka, tako da je to 90 grama neutralne pavlake od 20%, ili možete staviti malo više neutralne pavlake ukoliko koristite ono od 10%, ali nemojte baš duplu količinu. To je to, nadam se da vam se i ovaj recept dopao.
Hvala vam što ste tu. Nadam se da vam se ovaj recept dopao. Ako jeste, lajkujte, šerujte i zapratite kanal na YouTube-u Milica Mihajlović. Ljubim vas i prijatno. I puno sreće ukoliko želite da izgubite kilogram. Ćao!